Nećete tući. Nadam se da ste me razumeli. Te pištolje i ta sranja ćete da sklonite sve. Ja sam ovde, ako hoćete da vodite gde su inspektori. Nadam se da smo se razumeli. Budu li krenuli odande, treba da se okrene. Nemoj da ga guraš. Nemoj da ga guraš. Vidite bre kriminalce bre tamo bre kradu ovde sve. Jel ti smešno? Jel ti smešno? Jel ti smešno? Ja tebe u oči gledam, gledaj me u oči. Jel ti smešno? Sram vas bre bilo bre. Šta misliš da krvariš za nekoga? Ne za koga krvariš, za kriminalce. Ja sam krvario za ovu državu. Ja stojim ovde, ja stojim ovde. Nemoj da me diraš. Ja ovde stojim. Nemoj da me diraš. Jesi čuo? Ja sam u Novom Gradu. Nisam došao ovde bre da bre nikoga bre. Bijete decu od 12 godina bre, zatvarate bre. Sram vas bilo sve zajedno, koliko vas ima. Sve zajedno sa komandantima, Repcem, Vučićem i svim zajedno. Smradovi jedni. I nemoj da dolaziš da me guraš ovde. Ja nisam ovde došao da tebi pravim problem. Je znaš? Koji prave problem? Vi ste ti koji pravite problem. Nemate narodova. Slobodno ne snimaj. Budu li mi prišli? Budu li mi prišli? Budu li mi prišli govna? Budete li namestili nekoga da baca topovski udar kako je bacao juče? Biće problem. Završio sam sve.